Ono na čemu je obraćamo, na što obraćamo posebno pažnju, to i dalje smo ispod 30 godina. Znači, prosek ljudi koji dobijaju kuće je manje od 30. Evo sad da se testiramo, koliko imate godina? 21. 20. Eto. Znači, ako ovako nastavimo, krenut ćemo ispod 20, jel tako? Šalim se. Znači, to je nešto što budi optimizam. To su mladi ljudi, odlučni, hrabri. Osnovni motiv, koliko ja pokušavam da shvatim sve to, je osamostaljivanje, želja da se bude svoj na svome, da se odlučuje o svom životu i svojoj sudbini. Mislim, ovo sad kad sam rekao, to je i odgovor na neke ankete, da veliki broj mladih ljudi želi da ode. Pa upravo želi da ode iz osnovnog razloga, što nema svoju samostalnost, što nema svoju ličnu, porodičnu slobodu i što ne odlučuje samostalno. Mladi ljudi to žele, imaju pravo na to i to pokušavaju da nađu. Da nađu u svojim selima, u većim gradovima ili pak van ove zemlje. Znači, to je nešto što moramo ozbiljno da shvatimo i na tome da radimo.